Beauty. Yeah, I'm coming. I'm coming, Bobby. Ljudi. Oda si Zinović. Vidio sam debeli ti izašla, brate. Skinuo sam kako se zove, ali nisam još pogledao, brate. Ja, nisam ja, tek sad vidio da ti izašla. Vidio sam danas, ali navukao sam se, brate. Na šta sam počeo gledat, brate? Šta, brate? Ono, Boardwalk Empire, kako se već zove. Ja, znam za to, ja mislim sam da gledam, ali to i Sons of Anarchy, ja mislim da nikad neću početi da gledam. Počnem gledat Board of... kako sam rekao već? Boardwalk Empire. Ne, jeste to, gledaj, brate, odličan je, brate. Ja sam isto godinama hteo, brate, od kako sam ono gledao Sopranove, brate, ali nikako, brate. I evo sad sam počeo i oduševio sam se, brate. Juče sam fazom gledao do 5, ja mislim, ili ne znam koliko je bilo ujutru, brate. Gde ste vi ljudi ostali, šta radite, šta ima na ovom, brate? Ništa. Katastrofa. Raspadanje. Raspadanje, ne mogu dobijem meč u Doti, brate, ceo dan, jedan meč je bilo. E bra, ne mogu onom mrtvom bilijaru na telefonu pobedim, već 5 dana nervno slomile da živjela. Ja sam igrao LOL danas dve partije kad sam došao s posta i ja bi sam pobedio. E bra, ja onom bilijaru nisam pobedio zadnjih nedelju dana, brate, nervno slomile da živjela. Malo je falo da bacim telefon. A boli ti kurac. Ne mogu, to mi je poros. Kapiraš kao horor, kapiraš. Nažalost. Raspadac, ili šta da vam kažem već. Aj, ko je ostao? Ja. Uvazi. Gde tačno? Na vrata. Ne mogu dođem u lipci. Ubere nešto izbaci već. Sad ćeš. Solo piši šifru već. Ajde, ti si master hacker ovdje, vrat. A koju mapu igrate? Šta je sa polom? Šta si umekanio, vrat? Što ga je neko naljutio, vrat? Šta kažeš? Sada da vam radim po konju, kolima sam to budala bio. Prevozao sam ceo grad, 150 km sam po gradu prešao dan. Mada, veruj mi da je bolje da si u kolima nego na građevini, kao malo bolje radi. To je tačno. To je tačno, ali... O, hvala kurde, teleportaš. To je tačno, inare. Čovek radi u kancu, još se žali, brate. Stvarno nema smisla, brate. Unosi patuljka, izgleda će da se nas drogira. Ajde, mrtva igrica, nabijem te na kurac. I opet mi izbaci na kraju, brate. Jer ovo neka mapa, možda ja nemam ovu mapu, brate. Šta je ovo, recite mi. Suicide Blitz 2. To ono što mu nije radilo, da se nađe za kamer. Napušio te čolo, ne znam zašto. Dobro, ne znam šta moje majke mi već. Ja ga još jedini ga ovdje branim sve vreme, brate, a on... ne vez. Koliko je negativno ovaj čolo, brate. Strašno, brate. Strašno, brate. A danas tako bio lep dan, brate, umislio sve... Jeste, jebeno je dobar dan. Dobro, kad god je oko sunca, da mene pukne neka depresija teška, brate. Ne, mene ne, ja sam mnogo srećan, brate. E bra, što je lepši dan, moje raspoloženje je sve gore i gore, već. Kastira to. O, ne vrlo. Niko mi ne veruje, već. Kada vidi pijeni boba što izbacio sliku iz kafića, već. Dobro, vas dvojica, te probleme pijane nemate više. Nemamo, ne. Video sam na Instagramima isto izbacili. Najtajemno. Što si ja nju počeo zovem Boba, to mi nije povijek. Pa ja sam zvao Bob. Zato si onda ti počeo zoveš Boba, već.
Pa zato što je... Ja, zbog onog malog, brati, iz parodije. Da, da, da. I uze mi lik ispred nosa, jebem ti family, da jedan... Ako ti je lakše i meni ispred nosa uze. Nemojte se svađati. To će neko patuljka. Ne znam ovdje gubi, što na uvod? Upot sam patuljka, neće više ga nasio. Ovo je deduška. Čao što nećeš me pomoći, Šuriš? Evo, sad ću ja sam, brat. Šta je, sad ću probam, brat, prvim šta će biti. Ja gledam zašto imam 20 kelci, brate. Ovo me uzniče. A Uroš nije u igrici, brat. To ja da igraš. Hvala ti, druž. Prvina kurec. Pročešić. Ili idi kod doktora. Jedan se tu smundrljeno ni stepenice. A jebote što, gdje kome gurš deduška, jebem ti majku. Ne, drži deduška, deduška dobro liku. Sako, debel. Šta imam čuo, brate, šta reši? Evo, nema šta gaći. Uruša? Kako ide? Evo, sad ću probam šta pod uđu. Ej, do kurac, šta je ovo? Pa džabe ćeš da uđeš ako nemaš mapu instaliranu. Sad sam se, pa ono, šta ste rekli, suicide, nemam pojma nija, skinuo sam opet, sad ću da... Blitz 2. Šta Blitz 2? Imaš tamo ono... Suicide Blitz 2 se zove. Na Discordu, linkovi mape, imaš, brate, linkovi... Znam, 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 to sam i bio, tako sam i završio na Facebook. To mi je debeli posao to kao već. Jeba ću usta svako ko mi zatvori vrata. Dođi pičko, ti si kurec. Jeste, su uvijek si zbog izvana na tvoj, da. Okej. Ovo mi je ovaj LAN, kako se već zove, 5, 8, 3, 4, 3, što je tako? A jebote, šta je ovaj kurac, jebem ti dete da ti jebem, ulazim u igricu, već sam u igricu. Ovo je kad je neko zalupan. Neće, brate, izbacujem, evo već. Stavio sam da se... This is from country Srbije, RS, disconnected reason, disconnected by user. A ko je user? Nešto mi piše, brate... Jeste, taj. Bing, open, pa nemam pojma ni ja, pa ovdje mi se nalazi igrica, medija, pa nemam pojma ni ja, ne. Ne, nešto ti je problem sa mapom, vjerojatno ne instaliraš gdje treba da instaliraš. Te bravo, ono add-on što si mi rekao, već, tako. A jesi obričao one sve spajlere? Jesam, da. Jes, jes. To ću kuda bilo, sajnj je rad. A to ti pričalo. Leave, tola, low. You didn't have to do that.
Kako ide ta Dota, Tomić? Ne ide, brate. A ne mogu ovako kad nema nikog od ovih mojih što igram s njima, brate, ovo mi je bez veze totalno. Uđeš sa debilima, uglavnom Rusima i ne. Nema tu neke priče. Kalaš. Gde je Kalaš čuo? Na klupi. Moj te lupi. Provokacija. Odličan 100%. Odi dedi. Da, opet se neskoro. Skoro mi urtita do kraja, ona dođe do kraja i to je to. Jel se kaže šaržer ili šanžer? Kaže se Ono, magazin se kaže, redenik. Redenik, da. Nije redenik to. Redenik je ono... Redenik je sve... Što nosiš preko ramena sa Sa metkovima. Da. Ali nije. A onda se ovo kaže... Ono što se ubaci u ovaj, pa onda ja... E to. Jebem vas usta. Ja baš mi usta ti je. Ovo za ono. Jer imate one male što idu u one pa se navrnu. Pa ne. Se ušape, ali ne u njih, nego... Jaki se kurac. I šta ćemo sad? Ste zapalili nam što? Šta ćemo se kokamo? Tika čpic. Što me gurnulo, brate? Svi još što sam odletio? Ne, nije valjda jebat. Nemoj da se šališ. Nemoj. Ovo da se zajebao. Gole da koliš buga nema. Imamo Huntera vam neki da znate. Ja sam jedno gubio. Pa me nešto ne potresa, to znam da nismo igli. Kalaš, kako sam i ja startao, pucaj kuru, pucaj. Nemoj skole koga jebe, me te zatvori vrata iza njega. Dobro, budeš.
Jebeni kamer. Ja ću preko zebre. Govna, sad će tenak. Po starom dobrom običaju. Cover mi za najhealu, aj kurac se heal najveće ima. Koliko heal ti imaš? Imam dovoljno, što je kljepno sam lepo. Ako si pri kraju healovat će ti jedan. Evo ti imam još. Nemoj da ga healaš koga jebe me. Čalo presne i nabiješ story, pusti goblina nek umre, jebim gust. Evo ga, on je bar pečinjao malo da dolazi. Čuvaj se je kao. Svaka čast naučio sam s nešto mom. Anti mater, debelu. Drago mi da ja to nisam rekao već. Evo, i boli me prtić na kos, bok te ubio. Od čega? Od CD-e. Što da nisi sedao od CD-a? Nisam, brate. Dubio sam me glavi. Što je tako sarkastičan, mater, i to je ispod tvog nivoa. Da. Jebe sura, a? Ja to ne mogu da mu odgovorim, majke. Molotov ovdje ako treba neko. Može da zapali mureš. A šta je kada nije to? A da, ništa, čuvat će za sljedeći put. Ok. Edo, pičku mak. Ajmo, Liverpool, braćo. Braćo, Liverpoolčan. Da, da. Ugasio sam. Stvarno mi su prvi igrao, sam ja prvi ugasio sam.
Jes, kurac moj. Ti kurac u pičku materinu pošli. Bombardu imamo mi je. Dobro. Imam medikit ovdje ako ne kontra. Majster. E, još first aid kit ovdje. Jel možda ga pokupiš, ne? Uzo ti je deduška, evo imaš još jedan ovdje. Znam, vidiš. Evo ga još jedan ovdje. Da je? Evo ga i ovdje Joker kod mene jedno. Kakav Joker? Da nije rekao. Beži, beži, beži. Nije rekao, neće ga mi zavalio već. Ruše si uspadaš, odoreviš.
nisam ni pokušavao pratiti, kažem. A bolite kurac. Ko je napravio ovo sranje? Dot? Mora da je čala, siguran. Ne znam, brat. Da gledaj u pitanje ako je neko sranje, to je čala već. Evo se čala u dupu. Mora da je opet pijan. O mam. E dobro, pičku, makiru. Pičku, babe živan. Mamu, ti jebem u pičku. Živa siva kurva. I naravno, koga će nego mene već? Daj, pomagajte pičku. Uroš, jesi ti to ušao? Ne. Šta onda pričku, kurac? Pričam ovdje već. Gde priču? U igri. Pam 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 pam. Šta radiš? Ja prošao drugo. Jesi vidio šta ti napisao Goblin, Sule? Ne. Žitko iz on my murder list. Pa nisam ništa manje ni očekivao od Bugarina. Napiši mu to. Napiši mu don't, just don't be like from the back. Ma boli me kure sada si pisao s Bugarina. Leave Bugar čalo. Je li ovo opasnije? Nije, šupičku mati. Eh, ovo ću sada pretrčio, nećete me vidjeti. Ona posljednja je, brate, kad... kad... kad bežim ono na onaj krov. He, jebem ti majku. Čovjek da upuca zombija da ne ubije još petora ljudi pored. Gdje si tripko? Što ne kažeš da si daš? Fu brate, ja ušao malo da vidim šta se radi. Tako je. Kako vamo samo, pijem neku pivču, dok mi briše staklo. Ja to ne. Čestitke. Je duška muška puca ko puška. Jaj Tomiću, našto sam krmač. Bra. Evo, ostavio sam ti. Liii, hvala bate. Liii. Eh, sad idem sam, boli me kurac. Boli mene kurac za rode. Ja boli mene kurac za rode. Bravo. Ti odek mi se svaki put naguzi, brate, ispred mene.
čučnem da pucam ili se naguziš, pa nadužim ti majku. Mnogo nas ima, brate, ne reći. Kako bre Uroše nemaš ovu mapu kad smo igrali ovo? Ma nemam pojma te bra, šta se ovo dešava jebat. Oj, pa nemam pojma brate, sad sam iskinuo opet, ali opet nešto neće mi uđe već. Ova mapa ne radi, sad će da nas izbaci, jel znaš? Pa mogu. Pa brate, znaš da ne radi kad sa ovog bilijarskog, ja mislim kad pređemo ovamo. Ne. Ne, nije to tamo. Znamo gdje idemo. Samo pić. E da, ovo, to je tamo. Sad ću da nas izbaci. Pa neće se mi vidjeti. Pazi veštica. Mamu, ti jebem, zaglavi me. To bi se rekao, drž se tu ko čovek, neko peder. Dobro, indibilima treba oduzeti život. Dobro, ma čete, 5 puta bolje od katane već. Dajem pričati gluposti, čuće to neko. Ja brozim da ti kažem već. Ja isto. Ono dok znama, ne znam te spala sam. Ništa da čekamo, odveze voz. Staj pa zvonom. E, jebem ti mrško. Je, boss te 40 bombi poletalo odjedno. Mhm. Ja ne moram da pucam uop. Pa ja ne pucam. Ja ne znam gdje da beži, to je problem. Izguraš me se kutije. Nemoj da se šali. Evo, ne pomerili su mjesto. A pomerili su me. Thank you.
O, hvala kurcu, savši. Staj, ste vršili to mapu, a? A, pri kraju. Da, da, evo ga tank. Kako si? I ovo nije bilo posljednje? Ne. Nismo ne. Završili, brate, izvijem. Ništa. Izlagao sam te, kukjer. Pa si me rako vete, ono. Da, baš sam. Ono, jebi kurvu i tipa, zanimljiv. Jes, jes. Prođi, tole. Otpišemo novi teren, da. E, idite, votujte ovu posljednju mapu, skroz do kraja, jest next, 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 next i zadnja. Zove se Absolute Zero, to je nova mapa. Ne, imam ja tu novu mapu. Hoće da je skineš. A, morat ću. Leave, ajde, vamo gore, Pinic. Iš. Tebra, mislim da si si usrao, bret. Al bukva, bro. Da jaje. Al napuš mi se kurca. A pidu, pidu, pidule. Ko drka to testaturu krv ti jebe? Ja. Što? Jer niko neće da dođe ovdje, jebem li vam majku, piću što zbogu. Ko je napisao? Kome? I hate you. A ovaj, Sir Dead Manny. Što? Ko da te poznaje, jebem? Slušaj ti mali. Ujebem ti, Dead. A gdje si, rotiljo? Iskrik to bok te. Jesam. Otvaraj. Ajmo. Almost there. Ubegaj. Čekaj ti komire, ja idem da nas cereću. Pazi, pazi, pazi charger. Da možem popušiti kurac. Sad pucam sve i svoje i ove zombije, ne vjeram ništa, jedan. Ko ima ove zapaljive metkove, umro majici na rođendan. Ajde, potrhaj te jebeva kuća. Deduška muška jebe ko pušta. Ах, постарай. Чарджер, пази сума, бежи, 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 бежи. Могу бежи курт. Нека тут се, бе. Лепо, бъде, е фил, мен. Ай, ли, я носим кръмачу LP. То е тачно, новинаре. Da, što sam ostao bez metkova. Šta igraš ti? O, sranj. Left 4 dead. Aaa. To.
joj, to je ova, mako. A pičkin din je, tu nema specijalnih tankova. Nema, prošli put je došlo 4 tanka ovdje, ali nema i što. A dobro, nema puno. Nema šta. A sad ću ti kažem koliko će sada ih doći. Jebo mater. Ali nema specijalnih. Nema. Najgore ti se probiješ do ovdje i onda tek čeka da ti... Da ti se na jebu milost na nove godine. Dupla. Evo ga tenak. Nema tenkova ali. Nema da nema. Možeš samo da ne stane. Evo ga još jedan. Gde? I mene si pogodio, mamu ti je, sad ću ti saspem bre. Mislim da ih nema više. Sad će to da ga napuni olovo bre. Sir, da sam učinio 24 komada. Fin mladić moram reći, get to helikopter, go! Go, spašavaj me! Moram kroz vatru da trčim. U obe ruke drka se piša. Metak. Dobro je sine, dobro je. Metak. Sluga snajperista jebote. Ko je ovo otišao, huvok da ja? Mačad, evo ruši prešli su web. Da se sve jedan diskonekto ako je bilo ono. E da se ja uhudam na brzinu kurva. U meni skine za 7 sati da je. Što je 7 sati? Da, ova mapa ima fazon giga i nešto već. Nemoj, 500 mega. A kad je ovaj otvoriš brate giga i nešto. Okej. Pa ništa, prepričavat ćemo vam kako je koje skinuo. Haa, jebem ti sestru. Ej. Kako je moguće da ja nisam skinuo tu mapu? Šta samo ja imam mapu ljudi? Ništa teta, momci. Ja sam otišao da se kupam i da spavam. Kako je zove mapa? Bre, nismo odigrali, šta si me navukao da igramo i sad da ne bežiš. Pa igram, igram te bro. Pa možemo promenimo nekako vede. Ne. Kako ste to ljudi, samo što sam ušao brate ovaj, nemoj Sule, ostani, veruj mi me. Pa šta da radim te bro? Te bro, sad će ti skine to brzo, veruj mi. Ti imaš uzasno. Hoće za 12 sati. Samo što sam ušao i ode kurva već. Teran nisam otišao zato što ne želim da igram nego, nema mapu. Redo. Šupičko vete. Daj da im kukamo promjene mapu, ajde ti kukaj, ti si dobro s kukanje. Boli me kurac, ja sam tražio ovu mapu, neću kukam ništa. E jema, kako ste to ljudi već. Ajde vidimo se onda. Ajde bro. Ajde. Jesi ti skinuo mapu roš? Aaaa. Eto viš taj ažuran čovjek. Tomić će najbrže da se skine, iako ima najbolji internet od svih nas. Ne, skinuo sam ja, samo nisam ubacio. A. Evo me li se. Ovo je neka snežna mapa. Novogodišće. Kaže, sneg je opet. Evo je ova zvalava.
Dođi mamo, jedan. Solo dolazi, ne brim se. A vidi. Kako si došao, sam si a prošao pored mene i jebem se. Napali me. Dobra, učinilo mi se da je tamo zanimljivo nešto. Govno kapitan. Neći pre čkurvo. Očekuje kikiriki i očekuje... Tako je, bravo, zatvori vrat. Meni se zatvaraju vrata sama svaki put kad ih otvorim. Ejde u pičku materinu viš. Atab, atab. Što bi rekao jedan momak. Ne tako velikog intelekta. Pravići se da to nisam čuo, već. Kako me vole kurac. Čola, sebe mrzim. U, veštica. Bježi u kurac, koji ubi jebate ovako lagano, već. Ma ha? Neće tebi niko govorit. Dobra, neko je bukvalno dva puta pogodio, ne, ovdje je legla mrtva, već. Sorry, ima čitova. Tipa neko upalio god mod. Desert. Ujebem ti, Joki. Pusti sad desert, jebate. Hvala, hvala. Desert, to sam ga ubio. Znači, palim pljugu i pucam, nisam se pomerio. Znaš šta je dobro, što ste mi otišli u pitku materinu. Ajde. Što mi ovaj budala, što mi ovaj dao, brate, medikit, vaj. Svi mladiš. All to me. Evo ti M kode. Udo ja. Tomić uđi ovde. Brate, znaš gde sam ja? Evo ideš. A ne, ovo je. Ali sam našao ove laser. O jebate čolo, kreni ga više u pičku mati. Pa ne mogu, ja ga udarim, on neće. Miš da je meni lako. Ba, gdje je lako. Evo me tu sam, gdje im? Ovdje unutra. Evo ovdje, ovoj sobi ovdje. A, idi okolo, ne možeš tu da pođeš. Evo ti ovdje. Pravo, a? Ne, ne, prošao si, čekaj, gdje si ti? Ti si prošao, bret. Ušao je, bret. Može i kak. Ušao je. Ne, u čemu misli da je prošao tamo? Svi na ovaj kvadrat stanite. Jebote. I šta sad? Šta ti nešto? Ajde mi se tamo će kurca. U, ovo eksplodira kada ga pogodiš, a? Matri bombe da ti izvjerali. Daj, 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 im bacim jednu bombu. U, do ja nikom još, nikog još nisam pogodio. Je tank, a? Ne, brate, spavnovali su se odjednom jebaševi majke. Hunter! Gdje je, na tebi?
Česti jemaš, ti si dole, a? Si gubio? Nekoga je ubio. To ti je ovaj, Tier. Kakav je ovaj što nosi će ove neke bombe, igra smrani. Ajde. Mamo ti jebem kako mi se dostao. Evo vam Houdini već. Tako je, samo napred. Kako sam ga upucao sad, jebeno mati? Ne znam te, brad, ali da me nisi upucao u narednih 2 minuta već bi se zabrinuo već. A što je najveće, brate, pucao sam 2 metra od tebe. Ne znam, je, te brad, prekini me, ovo već. Brate, gledaj, posle snimak vidiš da ti nisam upucao ni jednom. Laže, sve već. A gledaj kako pokušao da nakupi ove view-ove, već. To gledaj, već. Ne znam po ne. Matur, ja sam mala firma, ali samostalna. Evra, svaka budu počeli sponzori, vete, pa... A kurde? Je, treba se gore, ili sam si ja zajedno što sam se počeli? Gore, gore. Kurac moj gore. Nije gore. Da, sad ćete malo ovaj debil da nas stigne, ovaj Houdini već. Houdini se teleportovao odavno. Dobro, eno ga tam već tu. Ma nije on takav. Imaš ovdje čovo municiju. Koji će mu kuriti? Jebe na vatru. Šta čekamo sad? Pa možda čekamo sve. Sad treba gore da se popenjamo ovdje. Ne, treba se otvori ova kapi, ali možda svi da dođe ovdje. Ne, više ovi su gore otišli. Pa ne, ali vidiš da ti ovdje ti sije isto gdje su ti merdevine. A. Pokušaj da ih upucaš, ne znam. Pa ovaj puca do malo. A ja, svi onda ovdje dođete. Kako ga ovaj ubijam, to mi nije jasno. Oh wait, Houdini, kam? Čoka. Mora svi da dođe, čekaj. Džaba ti lenta i titula sve kad gluposti sereš i loše se jebeš. Što bi rekao jedan eminentni bend po imenu Brkovi. Jebe, ti kažem se ovaj... Ovo je debilo. Ajde, čvala po Houdini, jebe. To je nešto dobro da se počeo. Joker.
Ko je bacio bombu ovdje ispred nas, lebac mu jebem krvavi. Da. Baci treku gore, nemoj ovdje. Pa htio sam da bacim ovaj... E, to je već druga stvar. Ne, htio sam da bacim ovdje, nisam htio da... Nemoj ih mrdili. Ajmo. Kako ga ubio ovaj jebeni Houdini, mamu mu jebem u pičku, pucam u njega pola sata, vete. Jebem ti. Znaš šta bi se rekao, pa ne pucaš dobro. Da, da. Nemojte si, nemojte da se zajebavamo. Nemojte da se zajebavamo. E, ja, kovačija mi se zapali ovdje. Hvataj heal pakove, ako ih ima, nema. Aj vam. Umer, bok te je. Dobro, zar ovo nije safe house, šta se desilo u tom? Svi ušli. Boga mi. Nije tu, prolazi, prolazi. Tako je, zapljuni me, jedan tu glavu ti, jedan. Odakle izašao? A zatvaraj ta vrata, boli me kurac. Ajde, lift. Gdje isto kupe killove, jajer, killićari. Smradovi. Ako me neko ojadi, jebote. Godin. A šta to je da je 4 demo da se stoji? 4, po 4 i 1.20 healthy. U jebate, koja budalova ima... A Houdin je budala. E kurac. Sad slušam ovo, prodiži. U neki mix sam pustio, brate, ne znam šta. I se skače, o. Ovo je se neki smack my beat, samo na dubstep. Omen, omen. Original test. Kakva budaletina. Kakva budaletina. Brate, da li je moguće bre, jebem ti familiju, glupu pičku. Ovo nije obična glupost, ovo je napredan nivo gluposti. Ne? Dobre, Sule bi bio ponosan sad za ovo, već. Nije loša map. Safe house. Ovo je safe house. Za debila koji baca molotov, brate. Što bi se rekao, čije dete vi je dete? Dobaj, gledaj, pogledaj čak u drugu, molim te. Ko? Ti, brate. Brate. Au, brate, ko ima ove zapadljive ponovo?
Uve. Jebate, ona je mala igra. Kakav debil, kogoda je. Šta se ovo dešava u pičku, maj? Imaš ovdje. Ajte gore. Niže. Srkni više, jebem te u glavu. Jurim ga 3 sata za mola koji ima i jebe mi mene u glavu. Ovako je charger, boom. Slušno, nemoj da brineš. Hvala, hvala. Znači ti će pa da je ovo zombi, brate, pucam pola sata ovo sranje. Ajde, prošljiva kurva. Nije. Jebote debila. Munici je ovdje. Ovdje imate pilula. Brate, šta je s ovom mapom ljeve? Šta je tamo? Brate, pogim. Kako? Koliko sam se na neke stepenice gore, te da preskočim na druge i u provadu. Skroz. Skroz bez gaća. Totalno. Tenak. Evo nas dolazi. Evo je to plus. Koga ti plaši? Ovo je običan, šta? A da, neće, on iće. To nisam prosto pio leda pijen. Eđe be, jedna ruka. Jedna ruka i krstivo je. Tu sam moraš da vidim reći. Got a weapon here. Oh man. Šta nije ovdje? Nije ni tu, ja mislim. Pa mora vjerojatno svi da budemo ovdje, a? Evo ovdje. Di? E, dokle smo došli kad nas Uroš vodi? Tebra prosperitet. Actions and reactions. Ammo here. Okay. Okay. Ezite u kurac. Ne vjerujem da je to. Izvinite. Onda je to baš.
Bolje ti, bar si naš. Pa to kaž. Imate ovdje pilu. Ladno, ne može nikog ovdje da, bre. Šta je? Ulebac ti jebem izroka me lik. Tomić je pušten, samo znaš. Pa se koliko su me likovi ojadili, a ja ono brate chill. E, blatnjavi. Good luck. Evo ih ovdje neka... To trvena treba da se drži. A? Jel može tu da, ne može? Ne. Ništa, dupe u kraj i pute ga. Labavi ume da zabavi. Stanite kod ovih zelenih i čim padnu, diži ih gore. Ujebem ti, dead. Čujem, leđe dođu. Ovo nije palo. Nije ni ovdje, pala je pa sam ga podigao, mislim. Šta sada? Ništa, pališ generator, evo palim ja sada. U, jebaš mi majku, ljudi. Palo ovo. Ja te jesam čolo pogodio, ali jebi ga. Puce i. Trči tamo. Jebote, izroka me, debil! Što ne može generator da se staci? Palo! Pala su dva. Druga strana. Ovdje, ajde brzo u tunel ulazite. Come here, guys. Te jebem ti, mate. Šta je, tenak? Da. A, se da jebaš. A ovdje nam jebaš je majko s druge strane. Ulazi unutra. Kurac. Ah, sam pojurio te, brat. Aj, labavi ume da zabavi. Da, da. Polako, čekajte me, nemam ja... Jebo, mamu, uništi me čovjek. A kad ne znam kako sam te pogodio, tebra, kad uopšte nisi ni bio, prošao ispred mene, već. Care, ti si prošao kroz mene, eto kako. Nemo. Meni to liče neku podvalu, već.
kurac moj da kupim. Da, ja imam 26 poena. Ja imam 53. Ne mogu ga jebat. Trči po kill pack, 10 kill pack, op op op, eno ga jedan. Kako sam ga joj ukrao ispred nosa, ve. Gdje meni je pao desert, jebat. Ja ne znam gdje mi jem kad pala. Jebate, kako samo 98. Da, znači pogodio sam vešticu jedan po dvete. Preporučite film neki koji ide gleda. Ne, pojem ja filmove ni ne gledam, brate, kaže slabo nešto. Danas ti izašao, brate, onaj Green Book, brate, vidi. Trebalo bi da je dobar, vete. A gdje da ga nađem, ako je danas izašao? Ma ne, danas, danas je na netu izašao dobar snimak, vete. A to? Green Book. A. Trebalo bi da je dobar, već. Jebote, jebeni Houdini, već. Jebote, 18 mi skinu, čovjek, šta mi radio? Ja izrokam ovog mučenika čovjek, pa mu skinem 8, a ne znam kako mi ovi skine... A bukvalno, već. Ovo će ove pesete da puci u mene, već. Zadivno čudno, jedino me još čola nije pogodio, već. Tako je, padli dole, debile. Bi kad bi skapirao kako se popenje, već. Aha, merde već. A mogu i merdivine da poslužem, vete. Hoću da izlete iz ovih filaca. A možda ovih. Hoće, hoće. Šta je ovo jebe, mi ti deti. Dobro, oni nestaju i pojavljuju se u trenutku. Evo ih odgovorio. Padaju opet. Ja zatekne ja bolju neki kašak, ne se. Jel da mi pa ne pomoći. Ćemo li stići gore?
Svestica. Mogu protrati samo pored mene. Tank je gore. Ti kakav. Bravo, debil. Ne možemo gore da prođemo od vat. Ma nema potrebe, mrtve. Uzmite. Ja. Kako ti se nakljeno? Sad će ovaj opera se smije kad bude video i mene. Kaka si jera madre? Si jera madre. Nema ga taj sve to. Uvati me tank još jedan. Eđa, Miki. Miki Tenak. Tank. Pa uvati me džoke, boli me kura za tank. Ne znam gdje si lebat ti jebe. Aj jeba. Ne brim Suroš i ja ćemo da ga rešimo, Dream Team. Tako je. Samo da me ne bati kurvu opet. I vidiš što juri mene samo. Ubio sam ga ljudi. Pa dobro, nećemo sad baš. Hvala te leđi. Okej. Izvini ako sam ti izblokao malo. Gdje to dobro? Plant the bomb and run. Taj gaj. Si plantovo? Yes. Aj to. Ja, ti prdjam se, prdjam se. Ema, što sam mu... Što mi izađe? I ne, neću da igram, molim se. Pa, bug mapa, brad. To po... Ko je ovo, druga? Po redu. Ili treća, nisi sigurno. Mislim da je čak treća, brad. Šta, smo završili, a? Da. Ajde, ništa ljudi, onda pa čujemo se, već. Ajde, čujemo se.